U ovoj zemlji vekovima već ljudi traže dobrog svedoka. U ovim mutnim vremenima kad se vlasti menjaju svaki čas, kad ljudi preleću iz jednog jata u drugo, takođe je izuzetno teško naći dobrog i ozbiljnog i pouzdanog svedoka. Neki dobro obavešteni krugovi kažu da u ovoj našoj zemlji već 20 godina postoji jedan dobar svedok. Moj sagovornik, Vladan Dinić, je glavni krivac što ovaj svedok postoji već 20 godina. Hiljaditi broj časopisa Svedok ugledao svetlo dana, a gospodin Vladan Dinić došao na svetlost reflektora. Kako to izgleda 20 godina biti svedok svakojakih promjena, a ostati svoj i izdavati u Srbiji časopis za koji ja ovog puta odgovorno tvrdim ima najmanje reklama, ako ih ponekad uopšte ima, a izdržava se? Pa pre svega, hvala vam što ste me pozvali, jer vaš medij je jedan od retkih koji svedoku koji u principu ne podržava slepo vlast Aleksandra Vučića. Čak sem crnogorskih medija, niko od naših, osim Danasa, izvinjavam se, nisu ni napomenuli da je izašao hiljaditi broj i da je 20 godina izlaženja. Ja imam običaj da kažem da postoji više vrsta svedoka. Najbolje prolaze zaštićeni svedoki, gde su kriminalci sad, biznismeni i sve, jedna vrsta svedoka. Drugi su svedoci saradnici koji također dobro prolaze i najgore prolaze nezaštićeni svedoci kao nedeljnik svedok. 20 godina ipak mnogo. Više vremena posle Ćuruvije, što bismo rekli. Ne, vidite, sad dajte, kad već pomenjamo tog Ćuruviju. Ćuruvija je postao sinonim za slobodno novinarstvo kad je ubijen. Dakle, kao što je Zoran Đinđić postao popularan kad je ubijen. Dakle, svako od nas koji je u novinama dugo, a evo ja sam 40 godina, nažalost, da kažem, već, a nažalost zbog 40 godina što je prošlo, inače volim taj posao koji radim, znamo gde nam je mesto u hijerarhiji srpskog novinarstva. U toj hijerarhiji najbolje prolaze danas oni koji ne žive od novinarstva, nego izdaju pornografske listove političke sadržine. Oni su sad najtiražniji listovi u zemlji, dok svi ozbiljni listovi gde ubrajam i svedok, jednostavno ne mogu da izdrže borbu na tržištu sa pornografsko-političkim novinama i časopisima. U celom svetu postoje listovi o pornografiji. Ja volim da gledam, da vam kažem, lepe žene, sreo sam tri dok sam dolazio do vas, a verovatno je više promaklo, ali se ne prodaju kao informativno politička glasila, nego na određenom mestu. A pošto u ovoj zemlji je sve iščešeno, pa onda u najtiražnijoj novini čitate da naš predsjednik države ima vanbračnu decu, da teraju predsjednika da ide na DNK analizu, a na sledećoj stranici ili strani je ozbiljan problem šta sa Hrvatskom, sa granicom, sa barijerom, sa migrantima, izbjeglicama, teroristima, kako god da ih nazovemo. Dakle, ali vi ste me pitali kako sam izdržao 20 godina. Pa pre svega, ja sam dugo godina bio u Novostima, bio sam glavni urednik Novosti Plus, pa kad je krenula euforija oko Slobodana Miloševića, ja sam tad imao svoje određene primedbe na ponašanje večernjih Novosti u odnosu na gospodina Miloševića, a sad se kajem što sam imao te primedbe u odnosu na ove, prešao da budem glavni urednik Nedeljnog Telegrafa, gde su vlasnici bili Momčilo Đorgović i Slavko Ćuruvija. Zato sam vas i pitao, zato što ste bili najbliži saradnik Ćuruvije. Ne, nismo mi bili saradnici, on mi je bio gazda u tom momentu. Ali smo bili saradnici u mnogim novinama drugim gde smo sarađivali. I onda sam ja negde maja trećeg, a ideja je ranije bila, želeo da izdam jedno specijalno izdanje sa tematikom koja nema veze sa sadašnjim sadržajem i sadašnjim imidžom, da kažem, svedoka, ko ubija po Srbiji.
I to sam izdao kao svedok specijal broj 1. Dakle, tog momenta, tog 4. maja 96. godine, na pamet mi nije palo da ću ja da izdajem svake nedelje novine. Međutim, od 30.000 tog prvog izdanja, nestalo je uveče, kompletno. Tad se prvi put neko od novinara usudio da objavi da neko ipak te ljude ubija, da se ne ubijaju oni zato što su kriminalci ili nisu, nego da nešto stoji iza toga. Pa onda rekao, ajde kad sam izdao prvi, ajde drugi. Drugi broj je bio posvećen Draži Mihajloviću. I tad se nije znalo oko Draže, i tad je bila polemika kao i danas, znači 20 godina posle. Treći broj je bio o drogi koja je počela da se naglo pojavlje, i kad je to pošlo, onda nisam imao gde više, morao sam da nastavim. I tako 1000 nedelja, da vam kažem. Ili to je 7000 dana ili puta 24 sata. To je jedno period u svakoj zemlji za poštovanje, sem u Srbiji. Dakle, dobio sam, ne kažem hiljada, ali dobio sam stotinak raznih telegrama. Od svih vlasti sam dobio, okolnih republika, iz Crne Gore, iz Bosne, iz Republike Srpske, nijednu od zvanične vlasti iz Srbije. Imajući u vidu da su mnogi od njih iz... Tako da će vaše redakcije otišli na vlast. Ne, sad ću da vam kažem. Moj prijatelj Vlada Gudurić, direktor štamparije, juče je došao da čestita jubilej 1000. broj i kaže, ti si uvek uz vlast dok su opozicija. Baš tako. Ja sam se smeo do kuće dok sam išao, jer ova sadašnja vlast, ja sam zbog njih nadrljao u tri sistema. Kod Tita nisam jer su bili tad mala deca, ali sam kod Miloševića imao problema zbog Vučića, Šešelja i Tome Nikolića, ne pitajte. Pa su onda došli žuti na vlast, pa sam opet zbog ove ekipe isto nadrljao, e onda su došli na vlast. Sad su odjednom žuti počeli da opsedaju svedok, da daju intervjue kad god hoćete, danju, noću, nema veze. Ova sadašnja vlast, naravno, bit će opet u svedoku kad ne bude vlast. Znači to je sistem tajne opstanka svedoka. Međutim, ja sam u prošlom komentaru, ne u ovom sad, rekao da je dovoljno ako neko bude budala u tri sistema, da u četvrtom se upameti. Da će oni da dođu kod mene, ali ja neću da budem za njih tu. Dakle, to je neverovatno da ta vlast, nova, nije važno koja je opcija politička, prvo što uradi, zaboravi one kod kojih je visila po ceo dan i kojima je nešto dužna, ako je dužna, a možda oni misle da sam ja njima dužan što sam im pružao određenu pomoć dok su oni prolazili kako su prolazili. Ali to je sudbina novinarstva i ja sa svojim sinom koji, nadam se jednog dana će da nastavi da radi Milan, koji je trenutno na studijama u Londonu, stalno vodim polemiku zašto vlast neće da govori, a opozicija hoće. Sad mi to niste jasnije nešto ovo da sadašnja vlast dosta govori na medijima. Ne. Reklo bi se. Pazite, ja neću da pomenem ime, setit će se vaši gledalci. Ima jedna televizija gde moja žena kaže ovako, uključi onaj sa trojkom program da vidimo šta Vučić radi juče, danas i sutra. To jednostavno ne može više se gleda. Bio ovamo, nije bio namo, ideo namo, rekao Milanović ovo, rekao Milanović njemu ovo. Dakle, to, takav tip novinarstva ne postoji, postoji u mnogim sistemima, ali nikad nije donao dobro o tome kome se tako govori. Vi se sećate da su Studio B svoje vreme nazvali TV stanica Vukidanica. To je bio, ja sam skoro gledao nešto u kompletima i smeo sam se zbog tog naslova. Dakle, mislim da Informer, Pink 3, prave medveđe usluge gospodinu Vučiću. Tu mene oni iznenađuju, ne oni, ja njih znam, i Vučićića i Mitrovića, koji, čitali ste, pretpostavljam, intervju, da ne sme da spava jer mu je teško, pošto gospodin Vučić radi, a on jedno spava. Ali nije rekao da ne spava na jahti, to nije rekao u tom intervju. Dakle, novine... Radilo se, zaradilo se. Novine
Pazite, ja sam išao u diskoteke, nije diskoteke ono kako, gde se uzimaju diskovi oni. Videoklubove. Videoklubove, gde je on držao videoklub. Ovi moji komši svi propali, eno ih na pijaci tamo, a on je... On radi 18 sati, a oni nisu. A ne znam, s gajbicama da li je nešto radio, ali nije važno. On se opredelio za disko. Dakle, da ne pređemo na kritiku štampe. Pitali ste me za 20 godina. Teško je bilo, bilo je i lepih momenta, dakle, da vam kažem, u tih 20 godina, naravno, jer jedino šta se promijenilo, recimo, ja sam tad imao Tarzan frizuru. Da. Nisam imao šećer, dobro sam video, čir nisam imao, to sve je stiglo s tih 20 godina. Ali dobro, to je rizik profesije kojom se bavim. Dakle, profesiju ovu, čovjek, niko ne, ja svim mladim novinarima savjetujem, ako ne vole posao novinarstva, da beže iz te oblasti koliko ih noge nosi. Jer taj posao bez ljubavi prema poslu ne može se raditi. A danas, nažalost, imamo redakcije gde pojma nemaju ni šta je vest, ni šta je reportaža, ni sve. Kad dođu mladi ljudi, vi ih pitate šta hoćete da radite, ja bi estradu da pratim. Nije oni da prate estradu, da prate ove. Mi smo i tu dostigli nivo. Vi ćete da vidite da u Svedoku, sem u ponekom komentaru, nema ni reči o farmi, o Maldivima, o ne znam kako se zove egzotično. Parovi. Parovi i to. Ja te ljude koji vode te emisije, Marićeva znam lično, dakle, ništa, nisu oni naivni da ne znam šta radi. Ali sam napisao da je jedinstvena, Srbija je jedinstvena zemlja u kojoj se prostitutke zovu starleti. I dovodim u sumnju vezu novina i starleta, da ne kažem prostitutki, da diluju lovu sa novinama. Jer vi možete sad da pročitate i koliko naplaćuje šišenje, koliko naplaćuje brijanje, i koliko naplaćuje ovo, koliko naplaćuje ovo. To raste cena tim takozvanim starletama. Ja ne verujem da u svetu postoji tako javno reklamiranje prostitucije. Vi ste današnje novine, jučerašnje, sutrašnje pročitate, vidite ovaj spavao sa ovim, ovog žena ostavlja jer bio s onom, ovaj je ispostavilo se homoseksualac, ovaj je peder, ovaj ne znam šta. Ali mi smo uspjeli sa zapada kome ova vlast teži, ja ne kažem naroda teži, ova vlast teži, na putu bez alternative, tako se zove to. Uzeli smo sve najgore. Na zapadu imaju dobrih stvari, da vam kažem. U mnogim oblastima, u tehnici, u nauci, u pristupu, u poslu, ne znam čemu, mi izaberemo što god je najgore. I to se primi ovde, što bi rekli, zasejano lepo. Mislim da ove novine koje sad prave rekordne tiraže, alo, ne znam, druge, su kratkog daha. To ćete vi verovatno da smatrate da sam blesav ili lud. To je modni hit. Narod će dođe do nosa jednog dana i prestati i neće znaju zašto je prestalo. Nije što su novinama napraviti veliki tiraž. Verujte mi na reč. Kad sam bio mlad, u prošlom milenijumu, u novostima, lako smo dizali tiraž. I sad mogu da dignem tiraž sa 2-3 vesti, enormno, ali to ne može da se održi. Ceo trik u novinarstvu je da opstaneš na tržištu, a ne da 2 godine blistaš i da te više nikad nema. A u tekstu Nine Brajevića u ovom 1000. broju, Nino Brajević je pobrojao samo 10% novina koje su se umeđu vremenu ugasile, koje su krenule sa velikim parama, velikom reklamom, velikom pompom i danas ih nema nigde. Ajde, vi pitajte nešto. Ne, ne, ja, ova emisija je nešto novo između ostalo, zato što gosti mogu pričaju. Mogu da pričaju šta hoće. Jeste, a drugo što voditelj ne pokušava da bude pametniji od gostiju. Naravno što najbolji novinar od nekog ko je jedan od najboljih sigurno. Kolega Suvački, uvažavam vas. Pitajte malo da uzmem vazduh. Pa evo, ja bih da kažem poštovanim gledaocima, kad računajući mene koji kod cenjenog kolege Dinića svraćam, kad god mogu da čujem nešto pametno, kad vidite da neko izlazi iz njegove redakcije češće, a političar je, tipujte na njega na kladionicama, taj će vjerojatno uskoro da dođe na vlast i više onda neće da dolazi. A posle neće dođe u Svedok. A posle neće u Svedok. Kad ćete da ispunite obećanje da napravimo ono emisiju Svedok? Da vas obavestim, ja već godinama na sve načine pokušam gospodina Dinića
da ubedim da napravimo na TV emisiju Svedok u kome će onda dovede naše istaknute radnike na svim poljima i da ih suoči, a da on bude svedok, pošto o mnogima od njih on zna što šta i garantujem da bi takva emisija nadmašila gledano svih realitija zajedno. Ali evo, da li bi mogla sa Vladan, ja ću da biti malo možda nekorektan, pa ću javno da ga pitam, kada će da ispunite obećanje da napravimo emisiju? Ja sam od uvek živio u ubeđenju da na televiziji je gost glavni, a ne voditelj. A vi mi ne izgledate kao ove voditeljke, bar tako atraktivno. Ja sam to emisiju mislio da vi radite, ne ja. Ne, nema, šalim se, znam ja o čemu govorimo. Dakle, mislim da jedan svedok je ovoj vlasti dosta, dva svedoka bi bilo pretrebno. Ali o vašoj ideji ja razmišljam dugo. Dakle, treba čovjek da se, ajde da kažem, motiviše. A bavljanje novinarstvom ovde više ne izaziva, kolega Suvački, motivaciju. Ovo bi bio deo estrade, ja mislim da bi tu bio najbolji reality. Bio bi stvarno bio estrada, jer naša i politička scena je estradna. Dakle, nema veze. To ćete, dođete kod mene u redakciju, popijete nešto za hiljiti broj i onda se dogovorimo. Znači, obećavate? Obećavam, da ne bi vaše gledalce maltretirali sa dva svedoka, jedan je mnogo. A ima druga stvar, jer vi ste pročitali moj komentar u ovom hiljitom broju i znam zašto ste me to pitali. Ja sam na dve dosta gledane televizije u Srbiji. Epicentri tih regiona. Imao autorske emisije na jednoj 150. Jagodina i Niš. 150, a na jednoj 50. Sad ne mogu da gostim tamo. Ne da nešto radim, nego ne mogu da dam izjavu. Dakle, jer nisam uz vlast. I to sam teo da objasnim. Svedok uopšte nije protiv vlasti. Svedok se ne bavi likom i delom Aleksandra Vučića ili Tome Nikolića. Svedok je jedin list koji se ne bavi ovo što Šešelj često je kod mene u redakciji, a kod njega i kući i u stranci. Znači, čuli ste koje često redakcije. Ali. A izbori idu. Ne, ne, čekajte. Ali, ja Šešelju, kad sam pravio intervju u prošlom broju, rekao sam, ti ne koristiš slovo R, ja ti ne dozvoljavam slovo T. Ok, šta ti to znači? Pošto se praviš ako da ne razumeš, neću da čujem Toma Nikolić ni jednu jedinu reč u celoj emisiji. Imaš pravo šta god ćeš i pričaš, ali o Vučiću. I takav je i bio intervju. Bez slova T i bez slova R. Dakle, nije upotrebio tomu da bi preksutra, valjda da bi opravdao to što nije rekao, morao u drugoj novini da opet napadne tomu. Ali to je Šešelj. Dakle, ja ga shvatam kao jednog dugogodišnjeg mog poznanika, dakle jednog meni privatno dragog čoveka. S njegovom političkom opcijom mnog puta čovek se jednostavno ne može da složi. Ali mora da ga poštuje. On što je izdržao u Hagu za Bad Badava, svaka mu čast. Što je bolji tretman dobio u haškim i tim belosvetskim medijima nego u srpskim, i to je tako. Ali to je Srbija, ja uvek kažem. Dakle, zato me čudi ova vlast današnja, koja je imala istu šansu kao Slobodan Milošević. 90. Kad su, ja se sjećam jednom mog kolege zvanog Bora Komadi, to mu je inače prezime, koje je nosio Titovu ovu Slobinu sliku gde se zdrave na Kosovu, u Kosovu polju, u džepu. Zašto nosiš, Boro Crni, tu sliku? Kaže, to mi je autobuska i vozna karta. A je Sloba prošao kako je prošao. Dakle, i Milošević, i Koštunica, i Đinđić, i ovi. Imali su istorijsku šansu da Srbiju pomere iz ovog blata u kojem smo već od 4. maja, ne znam koje veše godine. 80. Šalim se. Dakle, sad će da me napadnu ovi antititoisti, jer oni misle, pošto nemaju pojma kako smo mi živjeli i kako se živjelo, a to je moderno, ili kako piše u krštenicama in, kaže strano moderno, to je in, imali su šansu, dakle, imao je Vučić isto veliku šansu, da nas pomeri. I onda se upletu u mrežu paukovu svoje izmišljene veličine i počinje njihov pad. Tog momenta, kad su na vrhu, počinju da padaju. Svi se
zavaravaju ovde nekim anketama lažnim, nameštenim, plaćenim, polutačnim, netačnim, nije važno, jer kod nas je, u stvari, treba otvoriti kladionicu da bude kvota i ko pobedi kao... Sam je malo pre rekao. Čuli ste ko izlazi trenutno, ko je najčešće u redakciji, pa nije najčešće, idu izbori, nije najčešće. Idu izbori. Recimo, dakle... recimo, pazite, najbolje saopštenje, ajde tako ćemo, neću kažem, ovog momenta ima DSS Sande Rašković. Principijalna saopštenja, državnička saopštenja. Kad su Srbiji pobeđivali na slovenskom saopštenju. Ali, onda se, naš narod kad može da se mrdne, sam ne, bez vođa. Onog momenta kad gleda šta vođe rade, a ne šta pričaju. Sad vam se ne sviđa ova formulacija. Dakle, mora da gledamo šta rade. Hoću da kažem, na izborima, možda vi ste lepši čovjek od mene, ova devojka ovde je lepša od nas, ali mi ne biramo mis i mistera. Mi biramo ljude koji imaju program. E sad je tu problem. Ja sam, dolazeći na ovu emisiju... Najbolji program je Pink, 50 programa. Ne, ne, to ćemo da se vratimo. Ja sam, spremajući se za ovu emisiju, pogledao program Srpske napredne stranke. Bela knjiga piše program Srpske napredne stranke. I nisam teo sad da dovedem, da ne bi uticali na javno mnjenje, da kažemo šta je bio program, a šta je sad program. Dakle, niko nema protiv projekta Beograd na vodi. Ja prvi nemam, jer bolje umjesto onog šljama i onih gluposti tamo, narkomanije i onih đubrišta, da se gradi nešto. Ali sam protiv da se to radi mimo zakona. Da bi juče naš premijer rekao, uostalom niko nije protiv tog projekta. Celokupna stručna javnost, celokupna... ajde kažem ustavno, opozicijalna javnost. Poznati arhitekte, poznati ovi, svi kažu ovo je lepo, ali nije po zakonu. Ovo može, ovo ne može. On jednostavno kaže, niko nije protiv tog projekta. I šta vredi sad? I to se na Pink 1, 2, 3, 5, 6 ponavlja non stop. Po ceo dan. Dakle, vi jednostavno informacije ne možete više da stvarite. E, ja se u svedoku trudim poštujući jedno pravilo. Prvo pravilo koje poštujem celog života je što ne želim sebi, ne želim ni drugome. Dakle, što ne bi volio da pročitam o sebi u drugim novinama, ja to ne plasiram ni drugim ljudima. Drugo, u svedoku nema moj izvor i naši izvori. I reče mi jedan čovjek. Zabranio sam, čak i na internet izdanju sam zabranio komentare ili se potpiši ili nema komentara. Protivnik sam veliki da pljujete čoveka bezimeni, vi ste bezimen pljuvač, a on ima ime i prezime. Dakle, Jovica Suvački misli to i to, izvolite, imaš papir, stranu, napiši. A ne možeš da pišeš Žika Perić, pljuješ Vladana Dinića pod imenom i prezimenom, a tebe ne zna. I onda dođeš kući i ženi kažeš, ali sam mu rekao, šta si mi rekao? Kao Perem Laza, gluposti. Dakle, u novinarstvu opet se vraćamo na ono što me najviše boli. Naš izvor, reče mi jedan čovjek, kako saznajemo, ja ću da vam kažem šta je to. Prvo je naručena vest. Niti postoji naš izvor, postoji tačno čovjek koji je to rekao da puste. I drugo, postoje redakcijske izmišljotine. Klasične izmišljotine, nekad su simpatičnije, nekad su tragične po neku osobu i postoji u srpskom novinarstvu topli zec. Kogod se sad novi čovjek pojavi na političkoj sceni, on prođe toplog zeca dok postane predsjednik mesne kancelarije. Mislim da je narod, nažalost, još jednom doveden. Mene najviše boli nešto drugo. Kad kaže narod, mislim, javno mnjenje, istraživanje po kafanama, kafićima, ne znam gde, kaže. A za kog da glasamo? To je najčešće, verovatno, i vi što ste čuli, da nema za kog narod da glasa. I kažem, pa dobro ste za ovu vlast glasali socijalisti i bivši radikali. Kaže, pa nismo. Pa opet će bude neka koalicija u budući. Dakle, jednostavno,
Narod treba da iskoristi svoje pravo da izađe da glasa. A ne da sedi kući, gleda Đokovića i Nadala kad je prošli put bilo i onda kad su izabrali kako su izabrali, ja poštujem ovu vlast da je legalno dobila izbore, pravila igre su bila takva i takva, to što je izašlo 25%, 50%, a nije 100%, to nije problem ni Vučića, ni Dačića, ni ne znam koga, to je problem nas birača. Dakle, mi imamo ustavno pravo. To je jedno od retkih prava koje se koristi, koji može još u Srbiji čovjek da koristi, a mi ga i to ne koristimo. A onda nam je kriv đavo, kaže šta, taj Vučić dobio 12% na Voždovcu, ima 100% vlasti. Ali su pravila igre te, nema Boga. I mislim ova, to me nećete pitati, ja znam da vas interesuje, da će da budu izbori. Biće sigurno. Samo kad će, ne znam. Biće, ali ne zna se kad će. Da vam kažem oko izbora. A Aleksandar Vučić je inteligentan momak. On je jako obrazovan i dosta čita i dosta zna. Dakle, Vučić zna što vreme duže prolazi da mu šanse padaju. A da bi pojačao pritisak na Vojvodinu i da bi u lokalu dobio što ne bi dobio inače, republički izbori mora da budu. Jer, recimo, u Jagodini, gde je gospodin Marković neprikosnoven, pitanje je kako će prođe u sudaru sa Vučićem, koji je na nivou Srbije veliki favorit. A kad bi se Palmi na lokalu suprotstavio ja ili vi, lako bi nas pobedio. Ali kad narod počne u paketu, drug će se glasa. A će to biti negdje do nove godine ili na proleće? Da vam kažem, ima jedna stvar koju ja sam bio ubeđen da će pre nove godine da bude. Međutim? Međutim, poslednji odlazak u Ameriku, kod Vučićevih prijatelja velikih, naši nisu, jer možda su njegovi zaista, nešto me tu buni. Imam utisak, ako izbori budu, da nešto nije ispunjeno prema Americi. Ako budu, ne zna se šta će da bude. Mi se sećamo da su za predsjednika javili u 16:30, ko je predsjednik, a glasanje je trajalo do 20:00. Nije više... Tako je bilo i prethodno dva puta, za Koštunicu i za Tadice, tako je bilo isto. Alo, kad ste pomenuli Slogu, ja sam bio sa Čovićem u Nišu, kad su smenjivali gospodina Mileta Ilića. Glavni odbor Niša, ono kad se Mile usprotivio nešto, kad su bili krađa glasova, svašta. Čović je bio ispred komiteta CK Srbije. I glavni odbor imao 103 člana, pretpostavljeno, ako se sećam, to je pre 20 godina. Sad je Mile predsjednik Skupštine Niša. Samo da kažem gde je šta u 20 godina. I trojica je bilo protiv. 99% je bilo da ostane Mile. I mi, alati Mile, ti si jači od Slove. Sedno smo do večera u hotelu Niša. Počinje drugi dnevnik, na noću, kad je bio kasno drugi dnevnik, treći kako zove. I prva vez glasi. Večeras je jednoglasno glavni odbor Socijalističke partije Srbije u Nišu smenio gospodina Mileta Ilića. E, gospodine Diniću, ja bih vas molio da mi vi ispunite želju, pa u emisiji Svedok, koja će nadam se skorije biti na programu, nam par takvih stvari mesečno ispričate. Pa nije to par stvari, to je 40 godina. Ja kažem par stvari mesečno, baš takvih ispričate. Inače, što vi nećete da kažete jer ne želite, a ne vidim, ja sam očuravio ovde, 35 autora govori o ovom broju. Raznih profila. Neki govore međusobno, neki ne govore međusobno. Ali zato je Svedok. Ali su svi na stranicama Svedoka. Naravno. Dakle, i ima jedna koja je meni jako draga rubrika, možda što ja volim šah, imam retko zadovoljstvo da najavim rubriku našeg prvog omladinskog prvaka sveta, Bore Ivkova, koji
pokazuje da mi u Srbiji imamo što mnogi nemaju, ali ne znamo da cenimo. Bora fenomenalno piše čovjek. Sad je pisao na temu kad je u šahu moral imao zlatnu podlogu. Znači, on govori o promeni u ovih 20 godina šta se desilo. Ima autorski tekst bivšeg Sovjeta, inače Izraelca. Velemajstora počinu u šahu, ali nebitna je tema, nije šahovska, koji je u najgore vreme ono, u SSR-u pobegao za Ameriku. Da bi danas, posle 40 godina, 30 godina, otkrio fenomenalne tajne koje su mene šlogirale da su Putin i Amerika u prijateljskim odnosima, da je Putin podržavao Borisa Jelcina, ali da ne prepričavam rubrike, čitajte. Hiljaditi broj, pa... Čitajte Svedok i nadajte se da ćete uskoro imati emisiju Svedok. Ja se nadam, kolega Jovice, ja se nadam... Što niste ni sanjali. Ali nisam siguran posle ove emisije ćete vi da imate emisiju. Pošto je ovo moja autorska emisija, ovde kao i vas, u vašim novinama teško da neko može da me smeni, tako da ćemo se nadam... Nikad ne reći nikad što... Tako da se nadam da ćemo se još dugo družiti i biti svedoci... Ja vam još jednom da se zahvalim zaista. Biti svedoci još puno vlada koje će se smenjivati i dolaziti na vlast. I ono što sam rekao. Dobro ovog naroda, pošto nas budete sigurno nećemo se bavimo politikom više. Svedok nije protivnik nijedne vlasti, ali pokušava da bude korektor vlasti. I mislim, to je jedini cilj svih medija. I mi u ovoj emisiji nismo ni protiv jedne vlasti, mi smo samo zato da se... Ako me pitate za kog navijamo... Za kog navijamo... Bude nešto novo. Konačno da bude nešto novo. Za Zvezdu, da vam kažem. Znam da navijete za Zvezdu. Konačno je vreme da se na ovim našim prostorima dogodi nešto novo. Do tada gledajte emisiju Nešto novo. Hvala.